vas imam jedan veliki challenge, a to jeste da za 3 sekunde lajkujte video, ostavite subscribe i napišite bilo koji komentar, imate samo 3 sekunde. Ako to ne budete uradili, ovaj pauk će se pojaviti u vašoj kući, tako da brzo, 3, 2, 1, to je to, da li ste uspjeli, ako jeste, napišite dole u komentarima, i to je to, idemo na ovaj klip. Dragi porcima i dobrodošli kanal Drsmlez, drugari moji, danas ćemo snimiti drugi deo vezan za klovnu ubicu. Šta se desilo, gde je ono, upravo bukvalno previše pitanja na koje mi nemamo odgovore. Pre svega, pre nego se posljedno samo zapratiti na Instagramu ultras.place i maša.place. Danas, kao što vidite, bukvalno smo preumorni. Zbog čega dolazi još jedan neplanirani video, ali pre nego se bacim na temu videa, šta se desilo i sve to, želim da kažem što je jako bitno, a to jeste da su vam dostupni membri za kanal Ultras Place, tako da imate tri opcije za membership. Prva opcija jeste Ultra Fan, druga opcija jeste Ultra Dete i treća opcija jeste Ultra Porodica. Što se tiče tih membera, ako kupite prvu opciju Ultra Fan, imate mogućnost da se samo dopisujete na Instagramu. Što se tiče druge opcije, imate opciju da gledate naše privatne vlogove, privatne klipove koje ćete moći vidjeti samo vi i Ultra Porodica je zadnji level i najskuplji. Ako to budete kupili, moćete s nama da se vidite uživo, da dođete kod nas kući i da snimamo zana horror videa, tako da to je to. Trk na membera, to vam je jedna opcija, join na kanalu, kupite nešto od toga ako želite i uživajte u vašim prednostima. Okej, kada smo to rekli, Mašo, reci nam šta se desilo onog dana. Ja sam se malo naljutio, realno, pošto je Maša otišla, nije me ni budila i izašla je napolje. Klovo, ja mogu Maša te povredi, da te kidnapuje, šta god, nisi mi rekla ništa. Tako da... Nisam teo te budim. Nisam ljut, Mašo, nemoj se brineš, ali opet bilo je opasno, ali si pokazala da si jako hrabra, tako da Maša je prošla test i Maša je spremna za horor. Ali Mašo, reci sam tačno, pošto prvi put si videla tako nekog lika, upit nije bio klovn ubica, kada si ga čula, videla, kako si ti osjetila sve to, to me baš onako mnogo zanima. Pa iskreno... Prvo mi reci, šta je bilo u tvojoj glavi, ti si ovdje ležala, dobila poruku i... To je bilo jako hrabro, ti si ustala da kažeš, hej ljudi, ja idem da ga nađem, umjesto da kažeš, ej Andrej, ono, budi se, šta se dešava, hoće da se vidimo, tako da Mašo, objasni malo bolje tu situaciju. Pa, prvo stavila poruka od klovna i ja nisam reagovala na nju, ja sam iskreno mislila da se neko samo sprega, ali onda sam vidjela dva propuštena poziva na koje se nisam javila. To znamo, to znamo. I još poruka, da, tako da, ništa u suštini, izgubila sam hrabrost, ja tišla sam napolje. U početku nisam vidjela nikoga, ništa nije bilo i onda sam sedela i čekala da se klovn pojavi. Mislila sam da neće da dođe, da neće ništa da se dogodi, ali čula sam zvonca. Ček, ti nisi znala u početku šta je to, kao čula si zvonca ili kao? Ne, ali mi je bilo čudno jer ti zvukovi se ne čuju to doban noć jednostavno, samo tako. I čula sam zvonca. I učao sam pogledam odako dolazi taj zvuk i onda sam primetila klovna. Znači on je stajao tamo kod drveta, ja mislim, i nije si vidio jasno, bukno bez rasvete. Ti si vidio neku senku, to si rekao vidio kao ljudi, neka senka se je pojavila. Ti si otišla u dvorište, on je bio kod drveta, malo iza, krio se bukvalno među granama. Ti si postala rasvetu i vidjela ga. I tad, zanima me kada si ti njega vidjela, što je prošlo kroz tvoju glavu, kao da li da bežim, da li da bude mirna, na što me baš zanima, pošto se prvi put susrećeš sa tako nekim likom, ne zumeš? Ovako. U početku sam bila malo uplašena. Mislim, bila sam malo uplašena, iskreno. Kroz ceo taj proces upoznavanja klovna, suočavanja sa njim. Da. Ali, skamenila se kad sam ga videla, iskreno. Da, to sam vidio video, bukvalno, je bilo fazono kao ljudi, znaš, nisi mogla se pomeriš, bukvalno. To sam primetio. Bio je strašniji nego što sam mislila. Tako sam od tada bežim. Došla si ovde, ja sam bukvalno... Ja sam se probudio, vidio da nje nema, što je neobičajeno. Bukvalno sam ustao, bio fazon, gde je Maša, ona uleće. I to je to. To je kraj videa, ona se preplašila. Šta je zanimljivo, Maša je ostala vrata od kuće otvorena. Klov ja mogu da uđe, ali nije, ja sam pogledao celu kuću, dvorište i nije došao. Šta se dešava? Zašto palimo snimanje? Čuli smo majčinu priču, iskustvo, prvo upoznavanje. Šta se dešava? Što sada palimo snimanje? Dešava se to da se meni klovn ubica zapravo javio na mailu, što nema smisla, mogu da pozove i sve to. Tako da imate na ekranu mail koji sam ja dobio, gde klovn piše, pazite se, tu sam, oko vaše kuće, sada, uvek i zauvek, nađite me ako možete, vaš klovn ubica. Dobili smo mail noćas. Mi smo ga tražili, to je bilo 11.12. ja mislim. Tada smo upalili prvi put snimanja, tražili ga, bukvalno, da vam sad taj video pustim, bilo bi dosno. Bukvalno smo se vrtali po kući, po dvorištu, snimali prazne sobe, prazno dvorište. Ali sam dobio jednu ideju, a to jeste da pogledamo jedan malo
zabačen deo kuće, pored kuće, šta god da to jeste, podrum ili ti garaža, zapravo i podrum i garaža, gdje mi možemo da potražimo klovnu ubicu, tako da ćemo se bacimo u to neko istraživanje i pogledat ćemo još jedan put kuću, da li je klovn tu negde možda, da ga uhvatimo, da vidimo šta želi od nas. Pošto ovog puta mu nisam ja prioritet, već vjerojatno Maša, da li želim nju da uhvati, da je zarobi, mi to ne znamo. Opušteno Maša, tu sam ja, ne damo te. Tako da to je to, mi se bacimo na ovu istragu, idemo da tražimo klovna, ako ga nađemo, sve ćemo snimiti, vidjet ćete naše reakcije, tako da to je to. Poželite nam sreću, mi krećemo. Ok ljudi, dešava se jako veliki problem. Kao što vidite, iza nas bukvalno se vidi sunčeva svetlost, ili ti ne, nemam pojma šta je. Sve o svemu svanulo je. Mi smo se vrtali 2 sata po kući, po dvorištu, van kuće, ulici, naselju, klovna nije bilo nigde. Zadnje što mi je palo na pamet zapravo jeste garaža u kojoj smo mi bili, kada sam ja i rekao, mi smo baš ovdje bili, ja mislim oko 2:30. Sve smo ovo obišli, bilo je jako creepy. Šta se dešava? Mi čujemo zvukove i mi vidimo, kako to da kažem, neke znakove. Znači, spustimo se dole u tavan, vraćamo se, ovo se pomere, razumete? Znači, neko nam baca neke, kako da kažem, tragove, sajnove, znakove, šta god je tu. Mi dođemo, nema ničega. Sada, sve to je ispalo okej. Okay. Snimili smo svaki ukleti, zapravo creepy, čudan detalj. Dešava situacija da mi vidimo klovna, da mi krećemo da bežimo, Maša se saprala, pala sa kamerom, kamera nam je crkla. Kako se kamera polomila? Polomila se nekim čudom i kartica u njoj. Izgubili smo kameru, izgubili smo karticu i sve dokaze koje smo snimili, tako da smo se vratili opet u 5 ujutro ovdje. Pošto je klovan viđen ovdje, vrtao se, mislim mi ga nismo vidjeli, ali davao signale da je ovdje, vrtao se stalno, menjao je pozicije, nismo ga vidjeli, ali je kamera snimila i senke i sve, tako da sam siguran da sam pregledao materijal, x puta bi se pojavio iza mene. Tako da smo došli ovdje, Maša, prati me slobodno. Dobro. Klovne, došli smo u tvoju garažu, ako si tu, izađi, želimo da pričamo sa tobom, ne želimo da te pijemo ili da te uhvatimo. Maša je došla, da li želiš možda Mašu da vidiš ili da je uhvatiš, ako želiš tu je, predajem ti je. Ne, bukvalno Mašu. A, dobro. Uvijek mislim da ga nema, daj meni kameru Mašu. Dobro. Mašo, probaj da prizivaš klovna da mu kažeš klovne dođi, pa ti kao želim s tobom da pričam. Ne znam Mašo, probaj da mu kažeš klovne, želim s tobom da pričam, pa ti vidim. Ja da mu kažem. Pa ne, deluje komu ja kažem Mašo. Klovne, jesi li tu? Mislim da nije, Mašo. Dođi, ako si ovdje, predajmo se. Kaži mu kao, tvoja sam možda mi imaš. Ej, tvoja sam, možda mi imaš. Dobro, Mašo, okej. Nema ničega. Ništa čudno se ne dešava, ću pa se imam pogled u podrum. A mislim baš da li je dole možda? Mislim da nije. Dole ljudi, baš mračno. Ok, Mašo. Šta? Ništa. Ljudi, ulazimo u podrum. Znači, mi smo ovdje klovna zatekli zadnji put. Ljudi, ja mislim da je ovo put, Mašo, šta ti misliš? Iskreno, ovo je definitivno izlaz. Ovo je 100% izlaz. Ana, ja žela sam se... Da, ljudi, bukvalno na gore imate prolaz, neko on može da prođe. Ovo je bukvalno neka ostava koja se ne koristi, ali da... Znači, gore je klovan sigurno prolazio kada nas je zezao. Ovdje nema ničega. Ima neke tegle, nešto. Bukvalno je jako creepy. To si bila ti? Ne znam, možda sam slučajno. Ali šta si mogla da udariš tu? Ne znam. Znači, papučama smo zato što je ovo odmah do naše kuće. Da neko ne misli da smo išli mnogo daleko. Okej, okay, Mašo, vraćamo se. Mislim da je vreme da izađemo odavde. I ja mislim isto.
Nemam ideje. Aj, daj klovan tu. On bi nešto rekao, najverovatnije. Pa ne znam da priča, ali bi pravio neke zvukove, verovatno. Okej, ljudi, javio nam se klovan i rekao je da je ovde negde. Iskreno, ponovo ćemo da pretražimo sva mesta gde smo bili i da vidimo da li se on ovde nalazi. Ja ne znam, videla sam ga samo... Jo, čuješ kao što? Šta? Čuješ? Šta? Zvonca? Čuješ ti? Kako sam čuo zvonca, Mašo? Jo, evi ga opet! Ste čula sada? O, jesam! Klovne? Jesi li tu klovne? Pali ću jače svetlo. Jo, opet se čuje! Čuješ? O, čujem. Jo! Kao da sam ga čuo dole. Da se vratimo mi u sobu. Što moramo da se bijemo sa njim? Pa, da vidimo što želi od nas, Mašo. Okay. Čekaj, čuješ ga? Kao da je blizu? Oh my god! Oh my god! Želiš da dođem? Što? Što da dođem? Zašto? Šta? Ja i ultra da dođemo. Samo ja! Zašto? Voliš me? Hoćeš da budemo zajedno? Hoćeš da me ubiješ? Idemo odavde! Idemo odavde! Hoće da te ubije, da li da se vratimo, ma šta misliš? Pogledamo, prvi put imamo situaciju gde klovon želi moju devojku, šta? Jo, pogledamo smo preplašeni oboje, nemam pojma šta da radimo, da li da se vratim? Da idem sam ili, okej, Mašo, nema se brinuti sve, okej. Pogledamo smo zajedno sve vreme, odvojamo se. Smiri se, Mašo. Biće sve okej, biće sve okej. Da li da se vratimo, Mašo? Ne želiš? Da ga moram nešto pitamo, da vidimo da li je čovjek dole. Ne znam da priča. Da ga ja napadnem ako ništa. Okej, Mašo. Ne, možda te povredi. Ne, neće, Mašo. Kako ima nos? Ja sam se tukao sa klovnima već puno puta. Ti samo što ne zavlačeš, Mašo, ne. Ljudi, Mašo samo što se ne razlače, Mašo sve okej. Nemoš se brineš. Taj jeste sve okej, bukvalno nemaš razloga za brigu. Sve okej, Mašo. Nemoj da plačeš, Mašo, šta? Klovan će nas povredi. Ne, neće nas... Ne, neće, Mašo. Puno puta sam ga i video i prizivao i sve, veruj mi, vratit ćemo se, bit će sve okej. Okay. Može? Idemo. Mašo, šta se dešava? Neću vam sklovom povredi. Pa li neće, Mašo, ne bi me ja dopustio nikada. Hoće. Ne, neće. Puno puta sam se sa njim sreo i sa onim strašnim koji je bio pre njega. I tukli smo se i sve, videla si moje vide. Povredit će nam. Ne, pokudno, Mašo, neće. Klovne, ako si tu, pojavi se, reci nešto, pukno se Maša, rasplakala zbog tebe. Mašo, da sve okej? Okay. Ajmo odavde. Da idemo. Ali šta ako je klovan tu i pukno nam je tako blizu? I šta ćemo da mu radimo? Da se, ne znam, da vidimo šta želi od nas i sve to. Da idemo kući onda? Okej okay, onda Mašo, sigurna si? Da? Tako da, ok ljudi, kao što vidite, Maša je bukvalno u šoku, nije joj dobro, videla je klovna koji je pozvao da je ubije i shvatam je, ja sam se prvi put uplašao kad sam doživao tako nešto, tako da, Maša je zaista loše, uopšte nije dobro, što se klovna tiče, klovne, ako ovo gledaš, naći ću te i obračunat ću sa tobom, tako da se ovo svem ljudi, ako su uživali, ostavite like, subscribe, a mi se vidimo nakon drugom klipu i pozdrav!